posebno onaj naš druge vere, pa kao, ajde, ja rekao, valjda će se dopasti. Vjeruješ u sudbi, na primjer? Kako ti došlo da ovo kažeš? Nju su odmah zatvorili. Njoj su zabranili da se mi vidimo sljedeći vikend. Ja sam uspostavio kontakt, sve. Mama je zatvori, a ja se dosjetim da odem u zgradu pored, popinjem se skroz gore na terasu i samo da je vidimo na riba balkon, ja joj zviznem, znaš, samo da zna da sam tu, da sam njen, da je volim i da sam spreman za tu ljubav, da letim visoko i do 9000 metara, tako da javljam moju pesmu. I tako je i dan danas. Добра, како успеа да ги припитомиш родителите да конечно, речат, тоа е децата се сакаат? Ja sam Maji pevao na maturskoj večeri, ona je završila ekonomsku školu, imala je plan da studira, da ona je jako dobar đak bila. I ima još 2 sestre, njen otac ima 3 kjerke kao što imam ja. I sad šta ćeš, tako se desilo. Nisu se javljali jedno 3-4 dana, ona je bila kod mene kući, ja sam je tešio, naravno, bol je to svoje vrste, nije to tako lako. Ne? Ali ja sam znao da će jednog dana, pazi, moja rahmetli punica se zvala Sadeta, rahmet joj duši. Ja je nisam odvajao od svoje majke. Ona je zadnje godine provela kod mene u Beogradu, kupio sam joj garsonjeru blizu nas, jer je htjela zorom da nikog ne budi, da pije kaficu, da je mi vidimo sa balkona. Šta god je poželjela, stvorio sam jer sam ja već tada mogao. I otišla je na onaj svet prepuna pažnja, ljubavi. Čak sam i jednu barku, staru, koja je stara preko 60 godina, kupio u Kotoru. I onda sam, to je registracija 03. I onda sam na toj barci napisao, moja deca, ona je podigla moju decu, i moja deca su nju zvali Majkica. I ja sam napisao na barci Majkica. I jedan mi moj drug iz Kotora kaže, slušaj, više se, kaže, slika Majkica nego ti kad dođeš u Kotor. Tako da je to prezent.